Psalmi, glava 82, stih 1. Bog ustaje u skupštini Božjoj. Usred bogova on sudi. Stih 2. Dokle ćete nepravedno suditi, i prema zlima pristrasni biti. Stih 3. Budite sudije siromahu i siročetu. Pravdu dajte nevoljniku i napuštenom. Stih 4. Izbavite nevoljnika i siromašnoga. Iz ruke zlih oslobodite ih. Stih 5. Oni ne shvataju i ne razumeju. U tami hode, poljuljani su svi temelji zemlje. Stih 6. Ja sam rekao, vi ste bogovi, i svi ste vi sinovi najvišeg. Stih 7. Zaista ćete kao ljudi umreti. Pašćete kao što i svi knezovi padaju. Stih 8. Bože, ustani i sudi zemlji, jer su tvoji svi narodi.